Ja sam samo ostatak. Razumete, to je tužno. Ili je tako? To je što kažu novo vreme, napredak. Drago mi je što sam pri kraju života. Šta se dešava sa domovinom? Sve je manja kako vreme prolazi. Šta se dešava sa omladinom? Sve više njih daleko odlazi. Šta se dešava u srcu mom? Mržnja je pobedila sve ono čisto. A šta se dešava sa tobom? Da li vidiš, da li misliš isto? Da li vidiš, da li misliš isto? Čovek čoveku više nije drug, već samo beznačajni poznanik. Bezciljno se vrtim u krug dok razmišljam šta sutra donosi. Gde su sva ona poznata lica iz naselja kakvo pamtimo? Ostala je samo prazna ulica. Da li si primetio